Bezdan Slavnić se sinoć nakon izbacivanja uvukao Maji Marinković u krevet, te je šokirao izjavom da ga ne privlači, već da je gleda kao druga sa velikim grudima. Ona se šokirala sve vreme tvrdeći da je gleda u oči i da je laže. Udidio si se, rekla je Maja. Ko kurva ćutim, došao sam da ti poželim laku noć. Možeš li samo da pokriješ grudi, upitao je Zvezdan. Što ti to smeta ako sam ti samo drugarica, upitala je Maja. Možda sutra odemo u izolaciju, rekao je Zvezdan. Što ti ponteciraš moje grudi, ja sam ti ortak, rekla je Maja. Ti si moj ortak sa sedmicama, aseksualna si mi, kazao je Zvezdan. Kakvi ste vi foliranti, rekla je Maja. Neka sam ti gledao u grudi, sada u oči. Nekada sam voleo velike grudi, sada me to i ne zanima, rekazao je Zvezdan. Jel te sramota da me gledaš u oči i lažeš, upitala je Maja. Zezam se, ja sam tvoj drug, rekao je Zvezdan. Meni je neprijatno da se obučem, upitala je Maja. Ne ljuti se svašta će, ljudi će pomisliti. Da imam sada 20 godina, onda bih odmah to pogledao, istakao je Zvezdan. Ti si manijak, rekla je Maja. Sram te bilo, kazao je Zvezdan. Šta želiš od mene, upitala je Maja. Da se družimo, kazao je Zvezdan.